Pre svega dugujemo vam veliku zahvalnost jer ste se hrabro upustili u nešto što očigledno decenijama niko pre vas nije ni želeo, ni smeo, ni imao podršku da uradi. Da osvetlite jedno vreme kroz, naravno, umetničku viziju koje je možda najsjajnije vreme u istoriji Vojvodine, samim tim u istoriji opšte Srbije, da osvetite ljude koji su mnogo doprineli našoj kulturi, umetnosti, našem narodu uopšte, i koji su se utkali zapravo u sve ono što mi danas na neki način jesmo. I to je nešto što možda tako sad ne osjećate, ali vidjet ćete kako vreme ide, ostaje trajno obeležje i umetnosti i vas koji ste u tome učestvovali, i to je nešto što će obeležiti i sigurno ovo vreme koje je pred nama. Govoriti uopšte o tom vremenu, o ljudima poput Laze Kostića, o njegovom delu, o njegovom doprinosu ne samo književnosti, nego i njemu kao nacionalnom delatniku, o toj neverovatnoj ljubavi o kojoj se možda nedovoljno i zna u našoj zemlji sa Lenkom Duđerski. I inače je to vreme u kojem su stasali mnogi koje smo mi kasnije zaboravili, često iz raznoraznih ideoloških ili ko zna kakvih razloga. Malo smo govorili o Jovanu Đorđeviću, osnivaču Narodnog pozorišta u Beogradu, a Novosađaninu. Malo smo pisali o Slobodanu Jovanoviću, Novosađaninu, jednom od vodećih intelektualaca međuratne Jugoslavije i Srbije, i o mnogim drugim ličnostima. Posebno je za nas u Vojvodini to pitanje jako važno, nekako su svi drugi krajevi kroz filmsku umetnost i kroz sve druge vrste umetnosti osvetljavali neke svoje velikane, a mi smo ovde često po tom pitanju bili ili poslednji ili nismo dovoljno brinuli o tome. I to vam je jednostavno tako. I zato ste vi sad uradili jednu veliku, veliku stvar koja će tek, verujem, kada budemo to sve gledali i svako na svoj način, kada bude doživljavao kroz vaše uloge i kroz vašu interpretaciju i kroz snagu koju vi nosite sa svojom pojavom, moći da doživi ponovo to vreme i da jednostavno postavi sebi neka pitanja koja mora da postavi. To je za nas jako značajno. Hteo sam da vam se samo zahvalim, da se zahvalim i, naravno, nije danas sa nama, gospodinu Šotri, da se zahvalim producentima Radio Televizije Srbije. Mi ćemo isto tako pomoći. Nadam se da ćemo imati i film i seriju, da uvek na nas možete da računate kad su takve teme u pitanju, jer su one zaista veoma, veoma značajne. Naravno, mi se bavimo i na našim konkursima prolaze i razne druge, modernije teme, savremeni izrazi umetnosti u svim vidovima, žanrovima, i sve je to u redu, ali ovo je nešto što ima veliki kontinuitet i što ne možemo da zaboravimo, što nas jednostavno vezuje i to ostaje, kao što su i ranije decenijama ostajale serije poput Vuka Karadžića, poput mnogih drugih važnih filmova i serija s kraja 80-ih, pa se danas repriziraju često na raznim kanalima. Vidjet ćete i sa ovom će tako biti. To će decenijama koje su ispred nas ostati jedna trajna vrednost i dobro je da to bude tako i srećan sam što eto mogu da na jedan mali skroman način da vam pomognem da to zaista uradite kako treba.